Jao, što vam je lepo ovde, Urednička stolica te čeka. Joj Bože, urednik da budem. Tako je. Danas je onaj dan dugo najavljivan. Tako je. Inače, ja moram da kažem da za 7 godine koliko radim ovaj posao, moram da priznam mi jako drago, jer je stiglo negdje oko 2000 prijava. Tako je. Mi moramo zaista reći da smo morali malo da tebi olakšamo i da nekako... Hvala vam na tome. To je ovde, jel? Izbor, jeste, sačekaj. Ja moram da kažem da se ovde nalazi 30 najboljih, znači po našem mišljenju. Jedna jako bitna stvar je to ono što svi znaju da Milica i dalje nema pojma šta se ovde sve nalazi. Znam da će ti trebati puno vremena. Da. Ja ću da te ostavim neko vreme. Dobro. Sama sa sobom. Pročitaj šta želiš da pročitaš. Kamera ti je tu. Ja se vraćam za... Koliko mi daješ vremena? 10 minuta. Maš! Znači, ljudi, 30-ak, hvala vam što ste mi olakšali. Ajmo redom ovako da vidimo. Dobro. Urednici, ja se izvinjam. Hvala puno. Pa ja mogu da se naviknem na ovo, samo da ti kažem. Maturantkinja 4. Beogradske gimnazije, prelepa devojka, by the way. Sidora Petrovac na Mlavi. Aha, ovde dečko hoće da prijavi svoju devojku. Jako lepo. Idemo dalje, malo skraćujem. 10 minuta mi otkuca, nemoj da me diraš, čekaj, molim te. Mene zanima šta je tebi nekako tu interesantno? Pa evo, sad sam ja sve ovo nešto prelistala i sad sužavam u glavi izbor sama. Moram da pročitam, Sandra Jović je poslala ovaj jedno od najjačih onako sastava za ovu nagradnu igru. Moram da vam pročitam ceo. Iskreno ne volim svoju srednju školu, niti ljude iz razreda. Šta više, ne podnosim ih. I nemam neku volju da idem na maturu. Jedva sam čekala kraj 4. godine da ih više nikada ne gledam. Iako me svi ubeđuju da bi bilo lepo da odem na maturu, moja volja gotovo i da ne postoji. Možda zato ja zaslužujem ovu nagradu, da to bude znak univerzuma, da bi ipak trebalo da odem. I da mi za 20 godina bude drago što je taj znak univerzuma bila upravo Milica Pavlović. Znači, jak stav, karakter, svaka čast, girl. Vlasotince, jao, to je neka moja dozda, što sam slaba na te ljude. Htela bih da se zahvalim vama i Milici na ovoj divnoj ideji i mogućnosti za učestvovanje u nagradnoj igri. Ona je bila moj uzor. E sad, ja moram da napravim neku promenu ako mi dozvoliš. Čekaj, ajde ovako. Da vidim prvo šta si odabrala. Ajde, izvoli. A reći ću ti zašto želim da napravim promenu. Mislim, ukapirat ćeš ti sad kad budeš video o čemu se radi. A sad, prvo ćemo pustiti Milicu da sada napiše tekst. Tekst koji će pratiti celu ovu našu priču. Znači, ja ću ostaviti da to uradi. A na kraju videa, da li se slažeš da zajedno pozovemo obe devojke, da im se ti javiš i da ih obraduješ, da su zvanično one postale dobitnice. Obe devojke su iz istog grada, obe devojke idu isto veče na maturu. To je zaista nemoguća misija da se tako pogodilo i to su jedine dve devojke sa istim danom, a da su me baš one privukle. Ajde, ja te ostavim, sklonit ću ti ovo. Da uđem sad u ulogu da vidim kako je vama. Pazi, svašta mogu da napišem, da ti samo kažem. Jel imaš koga bi prvo pozvala? Ajde, biraj ti. Ja? Biraj ti. Ajde. Da li otkrivamo sada već gledaocima lokaciju? Ajde, kada budemo pozvali devojku, možda će i ona sama otkriti. Inače, ne znam šta da ti kažem, inače ću iskoristiti ovu priliku dok kucam broj telefona. Zaista prvo u svoje lično ime, da vam se zahvalim svima koji ste slali prijave, iako znam da će Milica to na kraju sigurno uraditi. Da, naravno. Da je posle kraden vreme. Ajmo da vidimo. Da li će se javiti? Sada da vidim ime. Staša Popa. Dobro. Dobar dan. Dobar dan. Staša mi treba Popović, Milica Pavlović kraj telefona.
ovde Saša Popić. A Popić, izvini ljubavi, molim te, nisam izvini. Lepo pročitala. Pa gde si, Staša, jesi dobro? Jesam, vi? Naravno da sam dobro, odmah ćemo preći na ti, slobodno. Hvala ti što persiraš, nema potrebe za tim. Upravo smo te odabrali da ti budeš srećna dobitnica i da zajedno uživamo u tvom danu. I mnogo se radujem i jedva čekam da se družimo. Hvala puno, meni je velika čast da budem deo ovog projekta. Da mi budeš odmorna tog dana, da lepo spavaš prethodnog dana, redakcija Telegram će te pozvati da ti kaže šta i kako i da se dogovorimo oko vremena, ali put pod noge i eto nas u... Nišu, eto, konačno da otkrijemo. Tako da, Staša, čujemo se svakako. Hvala ti puno što si bila deo ovog projekta i nadam se dogovaramo se uskoro šta i kako dalje. Ćao! Prijatno, doviđenja. Ćao. Ajmo da idemo dalje sada. Ajmo dalje. Da pozovemo drugu devojku. Ja sam uzbuđena. Čekaj, ovo će biti moram da prekinem. Fenomenalno. Da li je ovo onaj osjećaj kao kada su tebe pozvali da ti kažu da si prošla audiciju za Zvezde Granda? Isti. Misliš da je isti? Isti. S obzirom da je maturantkinja, nadamo se da sada trenutno nema neke obaveze. Da, mislim naravno da nam se ne javi, redakcija će obavestiti, svakako mi smo odradili naš deo posla. Naš deo posla, Stašu smo obavestili. Nevena, kada budeš gledala ovaj video, javi nam se, ja se nadam da ću do kraja dana stupiti u kontakt s tobom. Milice, šta ti kažem, hvala ti. Molim. Mislim da ćemo sad odmoliti malo što se tiče našeg viđenja, pa se vidimo. Samo da proverim. Samo te molim da i Neveni preneseš da mi se naspava prethodno veče, pre našeg viđenja. Da mislim da ćemo se mi videti još jednom, da detaljišemo sve pa ćemo zajedno pozvati Nevenu. Neći možda da mi budu odmorne. 6. jul se gledamo u Nišu. I hvala vam još jednom svima vama koji ste slali prijave. Znači, kada si mi rekao cifru od skoro 2000 prijava, mislim, stvarno je neimpozantna cifra i to kakvih devojaka, uglavnom su sa stavom karakterne, prelepe devojke, težak je bio odeber, nemojte nam zameriti, prosto ne možemo svima da izađemo u susret. Ja se radujem, dakle, još jednom, Staša, Nevena, spremite se, mučiću vas, maltretiraću vas, ali isključivo i samo iz razloga da mi budete najljepše, da te zaslužite.